Dobrodošli u novi dan na kanalu Rode HD. U ovom klipu vraćamo skroz zaboravljeni serijal na našem kanalu, a to su zanimljivosti. Da, danas nam je vraćanje starih serijala. Jeste. A to su zanimljivosti. A u ovom klipu radimo nešto o jednom vozu koji se zove Hiran Bigam. Dakle, ovo je oblast koju moj čale voli. Ja ću da otvorim, kad mi, mislim, neće da mi dosadi ove Rode HD-e tava posla, ali kad budem samostalan, onda ću da otvorim samostalan. Me nećeš da šutneš sa kanala? Ne, to je Rode HD-e, ali ja se možda duboko razmišljam da otvorim kanal posvećen željeznici i vozu. A? Nemoj. Moj. Nemoj. Moj. Nemoj. Ajde da vidim. Aha, to je duplo više para, može. Ajde da vidimo šta nam donosi taj voz. Dakle, Hiran Bigam je definitivno jedan od najluksuznijih vozova na svijetu. Za mnogi je putovanje u Machu Picchu veliko životno iskustvo. Belmont Hiram Bigam osigurava magično putovanje koje se nikada ne zaboravlja. Za vreme koje iznosi od 3 sata i 55 minuta putovanja, ovim vozom prolazite kroz prelepe peruanske pejzaže, Kusko, odnosno na Machu Picchu planini, nazvan po pretraživaču koji je otkrio tvrđavu Inka, voz ima dva restorana, bar i nudi peruansku kuhinu. U vozu ima mesta za tačno 84 putnika. Dakle, to je bilo to što tiče kratkog uvoda u ovaj voz. Kakav uvod, završili smo klip sa vozom. Pa dobro, kratki uvod o znanju o ovom vozu. Na to sam mislio. Završili smo vozić i mi nastavljamo dalje, a vi lepo pogledajte ovo i... Vi lepo pogledajte ovo na kraju klipa. Pa šalim se. Pogledajte ovo sve. Opet. Što smo uradili za vas. Da. Eto, to bi bilo to. To bi bilo to. Odnosno, voz da. Dalje da radimo, voz je završen. Ćao.